Lijep pozdrav. Postavit ću dva pitanja za Miroljuba, ako je to moguće. Vidjet ćemo kakva su. Prvo pitanje je u vezi pronalaženje devojke žene. Nije li princip koji Miroljub tvrdi preko menadžera primitivni oblik? Jer se to radilo na selu i te cure bi morale pristati na ženitbu ne vlastitom voljom, u većini slučaja jer se njih nije ništa pitalo. Moje pitanje, ako se moliš Bogu za pravu, on će ti je poslati. Pa, znaš kako, prijatelju, možeš ti da se moliš Bogu da budeš zdrav. A ti pušiš cigare, jedeš leševe mrtvih bolesnih životinja i moliš se Bogu. Znači, ništa ne radiš na svom zdravlju. Znači, da bi uspeo nešto u životu, moraš da radiš onako kako je ispravno i da se moliš Bogu. Znači, ti ideš da kupiš auto. I dođeš na Bubanj potok pijacu, gde ima hiljade automobila, i moliš se Bogu da te Bog uputi da kupiš dobar auto. To je pogrešna strategija. Ako hoćeš da kupiš dobar auto na Bubanj potok pijaci, moraš da povedeš stručnjaka, automehaničara, koji se razume, i da se moliš Bogu. Razumeš? To se tako radi. A ti se moli Bogu do ujutru, ako hoćeš, ako ne radiš onako kako ispravno. Znači, za stvari koje ne znaš, moraš da pitaš stručnjaka. A demon te sauči, i ceo demonski sistem, da si ti stručnjak, da se ti u sve razumeš. Ti si stručnjak da možeš da izađeš na demokratske izbore i da ti glasaš. Narod najbolje zna, to su neke od demokratskih parola, političkih stvari, narod najbolje zna. Da prepozna. Da prepozna. Vidiš, bio je jedan čovjek u istoriji koji se zvao Ilija Garašanin. On je bio ovako čovjek koji je vrlo bio praktičan i on je imao ideju i planirao je da se ljudi sa naših prostora ujedine u jednu državu i da to bude jaka i moćna država, ali da tu državu vodi elita. A da se nikako ne dopusti da narod odlučuje. Jer narod tri čuke nema, razumiješ? Narod samo daj da je, daj da žderem, daj da pijem, da ovo, da ono, razumiješ? Narod se generalno, većina se ne interesuje, neće da uključi mozak za neke više stvari, nego samo da mu bude potaman u tom trenutku, razumiješ? Tako da i ti misliš da si stručnjak, ti ćeš da se moliš Bogu, samo se ti moli Bogu i idi na Minsko polje. I nisam siguran kad odeš na Minsko polje da ćeš da se vratiš živ ako se budeš molio. Na Minsko polje ne trebaš da ideš. Tako da za sve postoji način kako se radi. I to je opisano u Bibliji. Tačno je da je bilo zloupotreba, da su se neke devojke udavale i mladići ženili bez svog pristanka. To je zloupotreba bila, prijatelju. Bila je zloupotreba i teokratije. Tako da, imaš moje dve kratke knjige, zovu se Tajna srećnog života i Brak i porodica. Na mom sajtu miroljubpetrović.com, besplatno da pročitaš, pročitaj, da vidiš kako čovjek treba se ženi. A ako ne budeš teo tako da se ženiš, nego se bude ženio kao ovi drugi što se žene, onda ćeš trpeti posledice kao što trpe i ovi. Više od 50% brakova se raspada, a i ovih koji se nisu skroz raspali, kako žive, to je posebna tema. Drugo pitanje, ako možeš da postaviš Miroljubu, je da ga pitaš kako po Bibliji pakao nije večan, neka objasni ovo. Njihov zadatak, đavo, bačen bi u jezero ognjeno i sumporno gde se nalaze zver i lažni prorok. Onda će se mučiti danju i noću u vijek vijeko i otići će u muku večnu, a pravednici u život večni. Zatim će reći i onima slijeva, odlazite od mene prokleti u oganj večni. Ja sam o tome već prijatelju pričao, to je loš prevod. U originalu ne piše tako, piše da će biti uništeni zauvek. Tako piše u originalu, a većina prevoda ima takav naopaki prevod iz prostog razloga što ogromna većina verskih zajednica koje su i prevodile Biblije
veruju u večni pakao, veruju u mnoge stvari koje su iz paganstva ušle u hrišćanstvo. Tako da, pogledaj originalni tekst, imaš u knjizi Tajne Biblije, u knjizi Tajne Biblije imaš odeljak koji se zove Život posle smrti. Autor je Aleksandar Medvedev, Život posle smrti, Tajne Biblije, knjigu imaš na sajtu naukeireligije.com, besplatno možeš da preuzmeš i da pročitaš sve te, sva ta mesta i objašnjenje šta piše u originalu, a šta piše u ovim pogrešnim prevodima. Da li je kvas piće štetno? Pa ja ga ne preporučujem zato što u njemu postoje žive kvaščeve gljivice, koliko mi je poznato, i zato ga ne preporučujem ako je to piće. Ako nije, moguće da je to da sam pomešao kvas sa onim pićem sličnom jogurtu, kako se zove? Kefir. Kefir. Znači, ako kvačeve gljivice nisu žive, onda može da se pije. Iako ja taj kvas, ne znam da sam pio nekad davno možda. I onaj tut gut. Ali sve je to hemija, prijatelju, to u flašama, šta je to, ne preporučujem. Ali ako su žive, ako ima žive kvarčeve gljivice, ne preporučujem. Imam problem sa drhtanjem ruku. Na koji način mogu da se rešim toga? Pa očigledno je problem sa nervima. Problem sa nervima možda bude zbog uklještenja u kičmi, a može da bude zbog obolenja nerava, zbog stresa, zbog nezdravog života i tako dalje. Tako da preporučujem posetu kiropraktičaru da pregleda kičmu, jer iz kičme idu nervi prema svim organima, uključujući ekstremitete, uključujući ruke. Znači, korigovanje navika, imaš kratku knjigu Čudo izlečenja na sajtu zakonizdravlja.com, pročitaj tu knjigu, u skladu sa tim koriguj navike. Možeš da koristiš preparate za jačanje nerava, za opuštanje i jačanje nerava, nervi 1 i nervi 2, možeš sam da ih napraviš, imaš u knjizi doktora Šulca, a možeš i da kupiš preko sajta ipmproizvodi.com. Tako da, korigovanje navika, posta kiropraktičaru, korišćenje biljnih preparata za jačanje nerava, smanjenje stresa, jako bitno. Gledao sam predavanje na kome Miroljub govori o tipologiji od 7 godina, ekonomskim krizama i ratovima, sudeći da nas čeka velika ekonomska kriza. Šta misli o budućim događajima? Pa ja sam o tome više puta govorio. Dolaze najteži periodi u ljudskoj istoriji. Što pre treba napuštati gradove, osposobljavati se za život u prirodi, znači za život bez struje, bez vode, bez para. Znači, dolaze jako teška vremena. Ovo sad, što imamo danas sad, ovo sa koronavirusom i ove vanredna stanja i tako dalje, to je samo zagrevanje za ono što dolazi, tako da moj savjet je što pre napuštati gradove i osposobljavati se za život u prirodi bez struje, bez vode i bez para. Nešto više o poreklu reči Srb. Nigde ne mogu da nađem etimološko značenje ako se nije izgubilo do danas. Ja sam o tome govorio. Reč Srb potiče od imena Nojevog sina Sima, ili kako u originalu se kaže Šem. Njega su u Indiji zvali Sarm i od njega su nastali Sarmi i čuvena država Sarmatija i Sarmati, znači Sarmi ili Sarbi. I vremenom je to Sarbi negde bilo u... Sarbi je ime za stanovnika, odnosno za žitelja, za potomka tog Nojevog sina koji je živeo u Indiji, Sarb ili Srb. Tako da, mnogi su iz Indije došli na ove prostore i postoje mnoge legende i mnogi istorijski dokumenti koji to potvrđuju i tako je nastalo ime Srb. Znači, Srbi su potomci, zvanično potomci Nojevog sina Sima ili Šema, koji je bio patrijarh. Jer su nekada su ljudi dobijali, nekada su narodi dobijali imena po svom znamenitom pretku. Kasnije je uvedeno, kada su se izmišljale nove nacije, da narodi dobijaju imena po određenim geografskim
odrednicama. Gledam sad snimke sa protesta 5. oktobra i kad vidim Slobinu miliciju kako tuče ovu bagru dosovsku, puno mi srce. Da mogu kako vratiti vreme i biti policajac, tukao bih kao volove u kupusu. Suze mi idu kad vidim šta smo uradili jednom pravom predsjedniku. Pitanje za Miroljuba, ko je za njega veći patriota? Aleksandar Vučić ili Slobodan Milošević? Prijatelju, nije bilo lako ni jednom ni drugom. Razumeš? Tako da, Aleksandar Vučić ima iskustvo Slobodana Miloševića, iskustvo mnogih drugih pre njega, ali njemu nije lako. Ne bi volao da sam u njegovoj koži. U koži Aleksandra Vučića. Sa koliko problema on mora da se... Ali eto, njemu je Bog dao snagu da može to da radi, da vodi, za sad to vodi uspešno, dokad će, treba se molimo Bogu za njega, tako da... Ali ono što je ključ, to je da mi treba da damo doprinos da država u kojoj živimo bude bolja. A to ćemo moći ako razumemo kako sistem funkcioniše. Ako mi ne čitamo Bibliju i ne razumemo kako sistem funkcioniše, mi smo onda izgubljeni. Onda nema nade. Bez Biblije čovek nema nadu. Ti kad pogledaš stanje evo u Srbiji, koje je za druge zemlje, znaš šta je Srbija, brate? Ovde niko neće da te dira, bez obzira koje si vere ili nacije. Gde to ima u svetu? To ima još možda u Americi ili u Izraelu. Gde ti imaš državu da neće da te diraju, razumeš, da nešto smeš da progovoriš o patriotizmu, o morali, ovo, da te razvale svuda. Ali evo ovde u Srbiji pole kako je stanje. Teško. Kako to da se promeni, da bude bolje? Onaj ko ne zna Bibliju, on može samo da bude pesimista. Znači, Bog može da napravi preokret i da napravi teokratiju. To je biblijska realnost, ali to je naučna fantastika za teološki nepismene ljude. Ja sam slušao tu neke eksperte koji se eksponiraju po medijima. Kaže, ovo što priča Miralju, teokratija, kaže, to su debuloze, kaže. To je za njih naučna fantastika. Ko što je za moju majku naučna fantastika, da će Bog jednog dana da vaskrsava ljude. Kaže, sine, ja sve verujem to što ti pričaš. Ali da će mrtvi da ustaju, to nikako ne mogu da verujem. Šta sad ja njoj da objašnjam? Tako da, ne treba mi da se bavimo demokratijom, nego treba da radimo na sebi, da budemo bolji ljudi, da pozitivno utičemo na ljude koliko možemo, pogotovo našu decu, i da se molimo Bogu da Bog obnovi teokratiju. I da se naprije redu drži. A u okviru demokratije šta ti možeš? Šta je mogao Slobodan Milošević? Šta može Vučić? Vučić ima limite. A narod očekuje da on rešava probleme. Pa ne može on da rešava tvoje probleme, prijatelj. On samo može da ti stvori ambijent da ti možeš da rešavaš svoje probleme. A ne da on rešava tvoje probleme. On je tu da ti stvori ambijent. Ali ne, ljudi hoće da im ono obezbedi platu, da im ono obezbedi penziju, vrtić, zdravstvo, penziju, ovo, ono, rara. To trebaš sve ti, prijatelju, da obezbediš svom detetu. Ti svom detetu treba da obezbediš dvorište gde će da se igra. Društvo s kim će da se druži. A ne da mu država obezbeđuje, evropska država, demokratska država. Ti trebaš da brineš o zdravlju svog deteta, o edukaciji svog deteta. Ne da on uči diferencijalne načine i trigonometriju, nego da uči stvari koje će mu trebati u životu. Kao što Isus uči od svog oca, da se uči da radi. A ljudi neće preuzeti odgovornost. Tako da, bili su patriota i jedan i drugi, ali teško je biti patriota u demokratiji. To je... Jer u demokratiji si ti pod pritiskom celog sveta. Da budeš nemoralan, da budeš ovakav, onakav. Pozdrav, obraćam vam se u vezi pitanja o trapezu desnoj strani živaca koji se protežu od ruke do ramena i donjeg dela vrata. Kako maknuti prirodnim putem tu povremenu bol koja se pojavljuje svakih par meseca pa traje i do više dana? Možete li mi objasniti uzrok takvih bolova? Hvala lepo. Problem rešava kiropraktičar koga trebaš da posetiš, da ti to reši, to uklještenje koje postoji u vratu. Treba da na obolelo mesto utrljavaš ulje BFC, kosti mišići, BFC, kosti mišići, ulje za regeneraciju dubinskog tkiva, čuvena formula doktora Johna Christophera, imaš recept za tu formulu u knjizi doktora Schulza, lečenje izlečivih bolesti.
možda napraviš, možeš i da kupiš preko sajta ipmprizvodi.com. Treba zdravo da živiš. Ako dižeš veliki teret, da se prvo zagreješ. Znam ljude koji su, kojima se jednostavno ruka je prestala da funkcioniše, samim se ruka ovako kembesila. Su dizali velike terete. A pre toga da su se bavili rvanjem, ovim, onim, jedno su imali povredu vrata. Tako da, tako se problem rešava. Pozdrav do vaša emisija. Ja sam Albanac iz Makedonija. Pratim doktor Petrovića. Hteo bi da mi kaže neku ideju. Živim u selu, radim kao moleraj u gradu i putujem 25 km u jednom pravcu, što znači da putujem 50 dnevno, da bi zaradio 25 eura. Može li neku ideju da mi kaže da radim nešto drugo da bih imao više slobodnog vremena? Hvala vam puno. Pozdrav za sve Albance u Makedoniji i na Kosovu i u Albaniji i na drugi, i u Srbiji. A, kažem na Albance, mislim na prave Albance, ne na ove lažne, tako da, eto i Albanci nas gledaju. Pa znaš kako, prijatelju, najbolje bi bilo kad bi radio nešto na tvojoj zemlji, kad bi nešto proizvodio i prodavao preko interneta. Znači, da se naučiš malo, da se reklamiraš preko Facebooka, malo da organizuješ tako neku proizvodnju. Ono što takođe možeš da uradiš, to niko ne radi, to sam video, da obiđeš te neke lokalitete vezano za Skenderbega i da vodiš Albance, svoje zemljake, da vodiš na te lokalitete. Ti u Makedoniji imaš čuveni grad koji je zauzimao i koji je kontrolisao Skenderbeg, zvao se Sveti grad, on se u Makedoniji zove sada Kodžačik. Pa malo da pročitaš, imaš na našem sajtu plemekuči.com knjigu o Skenderbegu, malo pročitaš odatle tu neke informacije. Pa da ljude vodiš na te lokalitete, pa da ih vodiš u Danj, u Albaniji. To ti je samo tu odmah preko puta. Imaš put koji vozi do Albanije. Dobro, sad ne možeš zato što su vanredne mere, zatvorene granice. Pa da ih vodiš na Lješ, gore na Tvrđevu, gore. Pa da malo pričaš vezano za Lješ, tu je sahranjen Skenderbeg. Pa u Kroju da ih vodiš. Pa u Rodonit, poluostrovo koje je, gde je Luku napravio Skenderbeg. Možeš tu da radiš puno stvari vezano za ova istoriju tog dela gde živiš. To bi Albanci bili vrlo zainteresovani. Ja ne znam da neko organizuje neke ture da vodi ljude na sve te lokalitete. Da vodi, ino se reklamiraš preko interneta, još ako znaš engleski, to možda bude internet, možda internacionalizuješ da dolaze strani turisti. Ima puno stvari koje možeš da radiš, možeš se baviš proizvodnjom lekovitih biljaka, pa da prodeš preko interneta, praviš čajeve, tinkture, ima puno poslova kojima možeš se baviš. Ono što se najviše prodaje, to je znanje, znaš. Za sad, kad nemaš ništa bolje, za 25 evra radiš, molerej, bolje to nego sediš kući. Ali kad bi pokrenuo neku trgovinu preko interneta ili neku proizvodnju, to možda se javiš na moj mail preko sajta mirljupetrović.com, pa da ti dam još neke linkove i tako neke predloge. Imaš, na primjer, knjigu doktora Šulca, gde su recepti za tinkture. Imaš odličnu knjigu doktora Milisava Nikolića, znači knjiga Šulca, lečenje neizlečivih bolesti. A imaš knjigu doktora Nikolića, dodaci u ishrani sportista. Ti možeš da koristiš te dve knjige i umjesto da praviš tinkture, možda praviš čajeve. Kupiš biljke u prodavnici zdrave hrane. I od tih biljaka ne mora da imaju sve biljke koje su u toj recepturi. I pakuješ u kese od 200 grama i možda prodaješ. To su fenomenalne kombinacije. Prodaješ čaj. Tu možeš jako lepo da zaradiš. Izađeš na pijacu, možda prodaš. Možeš preko interneta da prodaš. Napraviš Facebook stranicu, to ti je besplatno. I reklamiraš. Malo pročitaš ovu literaturu na sajtu zakonizdravlja.com da ljudima možeš da objasniš. Ima puno poslova koji mogu da se rade.
Da li učestalo konzumiranje pornografije može dovesti do homoseksualnosti? Naravno da može, zato što je homoseksualizam viši oblik perverzije. Ti u pornografskim filmovima gledaš najrazličitije oblike perverzija između muškaraca i žena, a onda viši nivo je homoseksualno. Onda ide više, još i sledeći viši nivo. Odnos sa životinjama, pa ovo, pa ono. I tu nema kraja. Tako da, što pre prestaneš, što pre čovjek prestane, to ti je kao droga. Krene se sa cigarama, pa ide se na nešto jače. Marihuana, pa onda još jače, pa još jače, pa još jače. Dobar dan, poštovani. Veliki pozdrav iz Makedonije. Pitanje za dr. Petrović. Šta misli o tome što Srpska i Ruska pravoslavna crkva negiraju legitimnost Makedonske pravoslavne crkve? Pa znaš kako, prijatelju, istorijski gledano, Rusija je bila, nekada je centar pravoslavlja bio Konstantinopolj, odnosno Carigrad. I kada su Turci zauzeli Konstantinopolj u 15. veku, onda je centar pravoslavlja postala Moskva, Rusija. I Rusija je bila zaštitnik pravoslavlja, centar pravoslavlja. Međutim, u 19. i 20. veku Rimska crkva je uspela da da to pravoslavlje pocepa, da ga iscepka. Pa je formirala i da pridobije te, jer u pravoslavlju nemaš da je pravoslavlje centralizovano kao u katolicizmu, nego je pravoslavlje podeljeno u razne crkve, znaš. Imaš Rusku crkvu, Srpsku crkvu, Bugarsku, Rumunsku i tako dalje. I onda je Vatikan vremenom pridobijao jednu po jednu pravoslavnu crkvu, ne tako što ih je katolicizirao, nego tako što je od njih pravio unijate. Najbolji primjer ti je Ukrajina. Ukrajina ti je nekad bila pokrajina Rusije, Ukrajina. Kao što imaš kod nas krajina. I u Ukrajini su živjeli i Rusi, kao što su u Ukrajini živjeli Srbi. Međutim, isto ono što se desilo sa krajinom, desilo se i sa Ukrajinom. Katolička crkva je tamo radila u Ukrajini i uspela da stvori ukrajinsku pravoslavnu crkvu, koja se odvojila od Ruske. I sad su ti Ukrajinci, bivši Rusi, najveći neprijatelji i mrzitelji Rusa. Tako, a ukrajinska pravoslavna crkva je lojalna Vatikanu. I Ukrajinci pišu latinicom. Tako je formirana i Rumunska pravoslavna crkva, odnosno ona je postala unijetska, nije zvanično unijetska, ali u praksi jeste. Znači, oni obožavaju papu i oni su, to su te takozvane ekumenističke crkve. Bugarska isto, oni su sledbenici pape. A za vreme komunizma, pošto je komunizam stvorio takođe Vatikan, podsjetiću te da je iz Nemačke, koja je bila centar rimokatolicizma, su krenuli teroristi da dižu ustanak, bolševički ustanak, i da sruše ruskog cara koji je bio zaštitnik pravoslavlja. I tad je uspostavljen bolševizam i krenuo je raspad pravoslavnih zemalja, i tad su pravoslavne zemlje pale pod kontrolu Vatikana uglavnom tada. I za vreme komunista, za vreme Josipa Broza Tita, su sve srpske crkve u Makedoniji otete i proglašene makedonskim crkvama. Znači, u međuvremenu su stvorene, sazidane neke nove crkve u okviru te makedonske, ali 60. godina 20. veka su komunisti sve srpske crkve u Makedoniji oduzeli i proglasili makedonskim. I tada je, mislim, komunisti su i stvorili makedonsku naciju. Makedonci su nekad bili najznameniti srpski junaci. Čuveni junaci Jovan Babunski, Vasil Veleški i mnogi drugi.
Skenderbeg je bio Makedonac. Ja sam poreklo Makedonac, ako ćemo pravilo. Jer Skenderbeg je iz Kroje, a Kroja ti je nekada bila deo Makedonije. To se je zvalo nekad Makedonija. To je kasnije dobilo ime Albanija. Ceo taj deo se nekad zvao Makedonija ili Epir. Neko ga je zvao ovako, neka Makedonija je deo Epira. Epir je širi pojam. Ali taj deo se zvao Makedonija i Skenderbeg je bio Makedonac. Jel je to nekad bila Makedonija? Tako da sam ja Makedonac poreklo. Ali to posle sve promenjeno. Nekada je od te velike Makedonije formirana Albanija, sad je stvorena Severna Makedonija, stvoren je narod Albanci, stvoren je narod Makedonci, sve sa ciljem da se jedan narod podeli. Srpske crkve su otete i proglašena je Makedonska crkva, kao što sad se radi na tome da se otmu sve crkve u Crnoj Gori, znači to je isti obrazac. Tako da i zato Ruska i Srpska crkva ne priznaju Makedonsku crkvu. Ali mi ne treba time da se bavimo, znaš. Mislim, ja ti pričam sad istorijski kako je to, šta se odvija. Mi treba da čitamo Sveto pismo, da živimo po tome i da... Jer crkve su manje više postale neka vrsta biznisa, znaš. Malo crkve brinu o duhovnom zdravlju naroda. Brinu, ali daleko je to od onoga kako je nekad bila. Ti kad pogledaš, crkva je nekad bila, ona je vodila državu, kao što je bila u vreme, kao što je bila u Crnoj Gori u 19. veku i pre toga. Crkva je formirala državu Crnu Goru. A posle je crkva prepustila to sekularcima. Nažalost. I onda je, onda se crkva povukla i sad se crkva bavi nekim perifernim stvarima, razumeš? Nažalost. Tako da treba mi da se držimo Svetog pisma, da živimo po Svetom pismu, se molimo Bogu i da se povezujemo oko duhovnih stvari, a te krive drine ne mogu da se isprave. Mislim, ispravit će se kad Hristos dođe. Onda će se ispraviti. Poštovani prijatelji, ako imate pitanja koje želite da postavite doktoru Miroljubu, pošaljite na dole navedeni e-mail. Ako želite da pomognete rad produkcije, imate uputstvo za plaćanje. Hvala svima koji prate. Sve vas pozdravljam. Do sledećeg viđenja. Ako hoćete da nosite lepe majice, molim vas, poručite kvalitetne majice, nemojte one Nike, Adidas. Imate mnogo lepih majica sa raznim motivima. Evo, ja nosim ovaj, braća za uvek, to jeste tako. Tako je, znači imate na Instagram profilu Vitez donja crta brand i Vitez donja crta Vojvoda. Možete da poručite majice. Postoji jedan mladi čovjek, vrlo pametan, sposoban, on radi ugradnju solarnih panela. Znači nije neki klasičan trgovac koji ono samo gleda pare i ovoga, koji prati ovaj program, koji se interesuje za pametne stvari. Ako hoćete da pravite objekat u prirodi, da budete nezavisni od sistema i da koristite solarne panele, kontaktirajte ovog mladića, zove se Aleksandar, njegov e-mail je clv711@gmail.com. Znači, ono ludo, gmail.com. clv711, Aleksandar. Kontaktirajte, pobožan čovjek, moralan, sposoban, radi sa najjačim firmama koji dobavljaju
najkvalitetnije solarne panele, invertore, konvertore, akumulatore, znači sve će lepo da vam objasni. Čovek hoće da pomogne svima koji hoće da se osposobe za život u prirodi, kontaktirajte ga na mail celev711@gmail.com. I kad ovde reklamiram, ima tu još neki koji su me kontaktirali, da ih izreklamiram, rade pametne stvari. Javio se Baja koji radi na čuvanju i negovanju pasa na određeno vreme. Znači, ako hoćete psa da vam neko čuva i da ga neguje, kao što imate staračke domove za stare ljude, kojima njihova deca ne mogu da brinu, zato što radi mnogo važne državne poslove, tako da ako imate, ako hoćete da vam neko kvalitetno čuva i neguje psa, možete da mu se javite preko Instagram stranice koja se zove @čuvanje i nega pasa Kruševac. Ako neko otvori radnju, proizvodnju, nek se javi našoj knjigovodstvenoj agenciji. To je porodična firma. Broj telefona 061-300-4636. Evo, reklamiramo besplatno. Svaka čast i hvala što ste se javili.